ljudi. Ja sam raspad sistema. Ovo je neka mešavina soft spokena i šapata. Raspad sam, bolesna sam, plus nove boginje. Tako da nisam nešto reprezentativna, ali imam želju da vam snimim jedan jako, jako prost recept koji sam videla na TikToku, a oduševio me je. Ide samo dve, tri stvari, bukvalno. I nadam se da će to ispasti zanimljivo, onako kao što se meni činilo da je zanimljivo kada sam videla taj recept. Uglavnom, sve što vam je potrebno su ove mrvice u boji ili čokoladne, kakve već volite, za dekoraciju. Ove su mi ostale od nečega, pa su tako u čini. Zatim, potrebni su vam štapići koje god volite, koje god inače kupujete, što već. I potrebna vam je neka čokolada za kuvanje ili čokolada koju vi volite, bilo koja. Samo je bitno da je u ovakvom celofanu. Ovo je neka kakao proizvod za jelo i kolače, ne znam kakva je. Uglavnom, u ovom je ovako pakovanju, a vidjet ćete zbog čega je to važno. Tako da možemo da pređemo na ostatak videa. Potreban vam je takođe jedan pek papir i poslužavnik na koji ćete da stavite taj pek papir kako biste tu ređali jelkice. Stavite ovako štapiće, samo je bitno da imate neki razmak da biste mogli da šarate čokoladom po njima. Čokoladu sa sve celofanom stavite ovako u šerpu da se kuva dok se ne istopi. Zato je bitno da je u ovom celofanu, a ne u onom papirnom ili kartonskom, da bi mogla cela. Čokolada se potpuno istopila, tako da možete da krenete sa šaranjem. A ipak sam odlučila da ovo bude samo soft spoken, zato što snimam isključivo telefonom, a ne ovim mikrofončićem, tako da će biti soft spoken da biste mogli lijepo da me čujete. Jer bih eto malo za promenu da snimam i tako nešto, a ne samo voice over i šapat. Vi ćete mi naravno reći da li vam se sviđa i ovako neka varijanta. Ovako šarate, šarate, šarate jelkicu. Dobro, ova prva nije loša. Ova nije nešto ispala. Ok, doradit ćemo. Ovo je jedan fail, bukvalno, jer je čokolada eksplodirala. Ali, eto, imam jednu i lepu jelkicu. Tako da, to bi uglavnom bilo to. Vi probajte pa mi javite kako je kod vas ispala. Znači, bukvalno je čokolada pukla sa suprotne strane i potpuno se sve raspalo. Pokazat ću vam naravno kako izgleda i kada se to stvrdne. Evo, to ovako izgleda kada se stvrdne. Samo pazite da vam ne eksplodira čokolada kao što je to bio slučaj kod mene. Slatko je za dekoraciju ili za tako neku grizgalicu kad vam neko dođe novogodišnju. To bi bilo to. Ljubim vas. Ostanite uz moje videe i ćao.